da se odvaži da vam čuva ono što vam je najdragocenije u životu. Kome biste poverili svoje dete? Ne zna se da li su ova pitanja postavili sebi oni koji su 1. septembra 1973. godine osnovali prvu predškolsku ustanovu u opštini Stara Pazova, ali od tada, pa u narednih 50 godina, armija sačuvane i negovane dece, njihovih roditelja, na stotine vaspitača i drugog osoblja ima samo jedan odgovor – predškolska ustanova Poletarac. Počelo je ranih 70. godina prošlog veka kada je industrija u Staropazovačkoj opštini uzela maha, kada porodice postaju više radničke, a manje zemljoradničke i kada se samim tim javila potreba za čuvanjem dece dok su mama i tata na poslu. Počelo se sa dva mala, namenski izgrađena objekta u Staroj i Novoj Pazovi i željom da se pronađe kvalifikovani kadar. Radila sam pre toga kao učiteljica u Pinke školi. Izvela sam 4. razred, ali je to bila zamena. I kažem, zahvaljujući birovu za zapošljavanje, vjerovatno i opštini Stara Pazova, pošto se vrtić gradio pre toga, znači 71. druge, tako otprilike nisam ja baš sigurna, i otvorio se ovde u Staroj Pazovi, počeo sa radom 1. septembra 73. godine. Mi smo svi bili početnici što se tiče predškolstva. Čak i direktor. Svi smo bili početnici. I onda smo prekvalifikaciju polagali u Kikindi. S tim što smo u Staroj Pazovi svake subote i nedelje imali blok predavanja. Znači, od ujutru pa do popodne. Među prvima sam ušla ja. Tu je bio pokojni direktor koji je umro, Vera Stefanović, i njegova sekretarica Marina Gajić. I dve čistačice, Katka i Mariška. One normalno da spreme zgradu, a ja sam, ne znam kako sam čula ko me je poslao, pošto sam ja bila stručno obrazovana, oni su jedva dočekali da imaju tog profila i sa radošću su me dočekali i odmah da sutra dan dođem, da dođem u kuhinju. Međutim, to ništa nije bilo, to je sve bilo novo, neraspakovano, ništa nije bilo u funkciji. I tako da sam ja taj dan došla i počela da radim sutra dan i umeđu vremenu, da li drugi ili treći dan, došla i moja koleginica Rada Korolija. Na samom ulazu u staru zgradu je bila medicinska sestra, Ana Mikljan se zove. S desne strane ima tamo sad šta je, ne znam. Ona je pregledala svako jutro decu kad su dolazili, da li su zdrava ili ne. Mali kolektiv i mlad kolektiv. Svi smo bili mladi i sve nam je bilo lepo, ništa nam nije bilo teško. U početku je bilo 390 mališana i 32 radnika da o njima brinu i nauče ih većini onoga što je nužno za život. Malo uči, malo razmišljaj, crtaj, slikaj, pevaj i pleši, igraj se i radi svaki dan od svega pomalo, a ne zaboravi da čudo postoji. I jedna od prvih upisanih devojčica danas je zrela žena, majka i preduzetnica. Neka prva sećanja me vežu za vaspitačice, za grupu, za decu s kom sam bila u grupi. To je bila mešana grupa, pošto tada nije bilo jaslica, nego su deca se upisivala i stariji od mene, mlađi nije bilo. Ja sam skoro bila najmlađa, ali ima ko da me čuva. Bila je mešana i sećam se vaspitačica koje su, i dan danas ih srećem, jako mi je drago da ih srećem. Sećam se limenih šolja i dan danas kad vidim limenu šolja, setim vrtića s koje smo pili i supu i čaj i sve. Sećam se čistačica koje su čistile ovaj Poletarac. Sobe su bile sad, ne znam raspored tačan, ali s one druge strane koje gledaju u dvorište. To su nam bile prve sobe, a predškolci su bili ovde kad sam ja bila čest. Sećam se gde je bio toalet i ne znam tako. U početku je bilo tri celodnevne grupe, mlađa, srednja i starija. Tri godine kasnije formiraće se i odeljenja u Vojki, Golubincima i Belegišu, a početkom 80-ih i u ostalim mestima u opštini. Sa decom rade vaspitači, a tu je i medicinska sestra, kuvarice, negovateljice, vozači, administrativno osoblje. Vaspitačima su pomagale takozvane dade. Radila sam kao dada, negovateljica. Tako, prepodne su radili vaspitači do 12 do ručka, pa onda
za vreme ručka smo bili zajedno, i onda oni odlaze i ostajali smo mi. Dade, nas tri, četiri smo radile. Koje su vaše zaduženje bila kao dade? Pa, pomaganje, hranjenje dece prilikom ručka, onda skidanje kad su išli u krevet, skidanje, čuvanje dok su spavali, i oblačenje kad su kretali kući. Pa smo dobili koleginicu popodne koja ti čuva decu na spavanju, da li je to bila... Ja sam dobila baš koleginicu, vaspitača, a neke su dobile, da kažem, pomoćnog vaspitača, žene sa osnovnom ili srednjom školom koje su samo decu čuvale na spavanju i tako. Od starta za decu je bila obezbeđena ishrana. U početku u maloj kuhinji koja se proširila sa širenjem zgrade. Dođemo 6 sati, ta prva koja prva dođe, odmah se skidamo, imali smo garderobu tu sa strane, onda se odmah pristavlja čaj za decu i onda mi pristavimo kafu nama da popijemo kafu, dok mi pijemo kafu tu se dogovaramo kako ćemo, šta ćemo sad odmah da radimo. I u međuvremenu dok pijemo kafu, već smo se dogovorili šta treba i onda počinje spremanje doručka i čišćenje povrća. Znači, jedna je na doručku ili već kako se dogovorim, uglavnom, da to sve funkcioniše. To je bilo nešto u početku, jedno stotinak dece možda u ovom delu, a imali smo i Novu Pazovu. E, u Novu Pazovu se vozila hrana. Znači, spremili smo sve tu hranu i u kante sa kombijom, taj pokojnički Andrija što je radio, on je do 8 sati nabavio što treba nama i onda smo mi skuvali doručak i onda je on sve to sipano i onda je on odno i jedna je išla tamo da podeli taj doručak. Svaki dan je bio maltene isti, znate, šta je pranje ruku, ručak, spavanje, užina, oblačenje kući i tako. Svaki dan je bio isti, ali ne znam, bile smo složne, mlade, dok su deca spavala, mi smo radili ručne radove. I u kuhinji dok smo bile, bilo je tri kuvarice. I onda smo znali, dok su deca spavala, onda smo znali da pravila je i krofne i štrudle i tako. Stvarno nam je bilo lepo. Nije zadatak bio samo čuvanje dece, već i njihovo vaspitavanje i obrazovanje, pa su organizovane brojne posete firmama i institucijama u okolini, ali i rekreativne nastave, najčešće na Zlatiboru. Išli smo na Zlatibor u vilu Goliju, čak se i vile Golije sećam. Ja sam mislila da je to velika jako zgrada i kad sam otišla pre 20 godina, posle toga prvi put, odnosno i mala zgrada. A mi smo tamo odlazili 2 ili 3 puta kao predškolci, još tada. To je bilo nekih 75-6 godina. Karakteristika ove ustanove je pravljanje različitih priredbi i manifestacija tokom godine, od muzičkih i scenskih programa do folklora, maskembala, izložbi i sportskih takmičenja. Ja sam puno radila, ne samo u grupi. Radili smo predstave za takmičenja. Pravili smo sad više ne toliko, ali ranijih godina uvek smo osvajali stvarno prve nagrade. Tu sam učestvovala kao, ne kostimograf, ali sam šila, pošto ja i to znam da radim. Znači, sve kostime koje je trebalo se naprave i Saši, uglavnom sam radila ja i još jedna koleginica koja je ranije tu bila, Slavica. Sećam se pozorišnih predstava koje smo radili. Sećam se nekih recitala, crteža koji su bili okačeni na panoima ispred naših tih učionica. Tada je bilo ono staro vreme kad smo imali puno praznika, pa se slavilo i ne znam, ne mogu da setim sad koji je, 29. novembar obavezno, tu se pravila kape, zastavice, pa 22. dan armije bio, decembar, pa nova godina, pa šta, nekih 7 priredbi, sećam se, jedne godine sam spremala. U smislu recitacija nekih igrica, nešto smo pravili, ne znam, 8. mart, ne znam, dan dece, dan planete, dan ovoga, dan ovoga. 7 priredbi smo spremali. E, posle toga se uvela godišnja priredba. 80. godina ustanova se širi. Broj dece je sve veći i veći, što zahteva veći prostor, ali i novo osoblje. Tako da smo se mi širili postepeno, što kaže, i sa osobljem i sa prostorijama, jel?
sećam se tog prvog dana kad sam došla, normalno imala sam tremu kao i svaki početnik. Naišla sam na jednu koleginicu, Miru Mikljan. Ona me je tako toplo dočekala, sa velikim osmehom, dobrom voljom da mi pomogne, šta god da mi treba. Tako da me je odmah u startu onako podstakla i dala mi podršku zapravo. Kad sam ušla, sačekao me jako pozitivan kolektiv. Jako su me lepo prihvatili. Pomagali su mi u svemu što do tad nisam znala. Naravno, praksa u ovom našem pozivu mnogo znači. Tako da su mi izlazili u susret u svakom momentu kad mi je to bilo potrebno. Naravno da sam i ja njima imala šta da ponudim, a to su bile neke nove ideje, nešto novo što sam naučila na akademiji. Tako da je ta saradnja, uvek kad se setim, onako, baš su mi sve te koleginice mnogo drage i baš ih se rado sećam. Najveće proširenje prostora će se dogoditi 1990. godine, kada je dograđen centralni objekat, danas poznat po imenu Sunce. Nešto kasnije, grupe i objekti u mestima u Podunavlju Staropazovačke opštine će se izdvojiti u posebnu i dalje sestrinsku, predškolsku ustanovu Radost. Sa prilivom novih stanovnika dolazi do hroničnog nedostatka prostora i u tim uslovima napreduje rad sa decom. Menjali su se direktori, jer prvi je bio Petar Stepanović, pa je došao Jeremić Dragoljub, pa posle njega Valerija Majorski. Posle Valerije je bila Biljana Erceg, posle Biljane Ana Lepšanović. E, posle mi je otišao penziju, ne znam. Mislim, menjali su se i dalje, ali ne znam. Znači, kako se ko promenio, tako je uvodio neke novine. Pa baš u vreme Valerije Majorski, kada je bila direktor, dobili smo pedagoga i tada je ona normalno pratila promene, šta se zahteva. Tako da je ona to nas sve obučavala, držala nam neke seminare. Ili smo išli na seminare po raznim drugim mestima, čak smo i mi neke organizovali. Meni je uvek ta saradnja i sa koleginicama, i sa roditeljima, i sa decom bila, ja mislim, na najvišem mogućem nivou. Zaista sam imala uvek dobar odnos. Nikad bio nije nikakav problem. Onda smo ušli u trpezari pa smo ishranili decu. Da ne bi bili gladni, plakali, došli deca, novo im je sve, pa ti žao, ode dete gladno, a mi smo to već spremili. Onda uđemo pa ishranimo, onda kažem, ajde pile moje, da ga utešiš, vidi kako tetka kuvarica spremila, da vidiš kako mi imamo veliki šporet ili već šta, da bi došlo da vidi da se ono uteši. Gde god je trebalo, jedna drugu smo ispomagale. Ja sam radila čak i u kuhinji. Menjala sam i vaspitače kad su bili na bolovanju. Radila sam i u vešeraju sam radila i kao kurir. I kad za vreme bombardovanja Olgica Šeatović, ona je bila blagajnik, nije mogla da dođe. Čak sam i plate podizala i to sam podelila sam i plate. Novi milenijum donosi sa sobom i nove izazove. Poletarac je uveliko etablirana institucija u kojoj su se aktivnosti ustalile. I dalje zaposleni rade sa svešću da su im roditelji poverili na čuvanje ono što im je najdragocenije u kući. Od prvog dana, od kad sam počela da radim, pa kad sam bila na razgovoru sa direktoricom, tad je bila direktorica Valerija, o tome smo pričali i ona je rekla, da li ti znaš šta ćeš da radiš ovde? Drugo je škola, a drugo je praksa. Ja sam tad rekla zaista isto da znam i da sam svesna da nam roditelji povere ono što im je najvažnije u životu. Sve ostalo je manje bitno. Jako sam odgovorna prema tome i zaista, ne mogu da kažem, stalno mi je to u glavi, ali duboko u meni to je moja svest o tome. Tako da uvek to ispoštujem i ne ispoštujem, nego prosto živim tako. Svako ti dovede najvrednije iz kuće što ima. Poveriti ga na tih, kod mene 6 sati, kod koleginice isto, mi smo se preklapali u podne i ona 6 sati, ukupno 11 sati je bilo. Znači, šta se sve moglo dogoditi? Tek onda sam počela
nekako da mi bude neprijatno, da se tresem bukvalno. To je rudarski posao. Vaspitačice su sjajne. Tek i kasnije sam bila kao roditelj kad su moja deca, kako su se odnosili, ja sam zaboravila to sve naravno. I onda kad su moja deca, pogotovo došla u jaslice, te prve vaspitačice, kasnije do škole, do predškolskog tog obrazovanja, ja mislim da stvarno su posvećene svom radu i da stvarno su sjajne. Dete je najdragocenije i nešto najlepše. To nam je dar od Boga. Ko ima decu, treba da bude sretan. Nakon više decenija rada, polaznici ove predškolske ustanove postaju odrasli ljudi i sreću one koji su ih pazili u vrtiću. Ja sećam jednom, idem na pijacu, tu baš pored opštine, u taj prolaz, a neko ide s pijace sa dve neke velike kese i žuri onako, vidim da je užurban, mlađi čovek, prilazi meni, spušta one kese i kaže, stači se s meni da zagrnem. Tek kad je prišao, vidim da je u kašnju. Eko, Bože, setila sam se. Bilo mi drago. Na primjer, naša Olja, psiholog, ona je isto bila moj đak, pa onda neka Maja, vaspitačica, ona je isto išla kod mene. Pa i sad u grupi imam nekoliko roditelja koji su bili kod mene i sad imaju svoju decu. A sad u zadnje vreme moram to da dodam. Moja deca koja su išla kod mene dovode svoju decu, tako da sam uveliko baka ovde, pa me neka deca sad i zovu bako, bako. Kako je Stara Pazova višejezična sredina, od osnivanja predškolske ustanove rad sa decom je bio i na slovačkom jeziku. Isprva samo predškolske grupe, a potom i ostale. 2002. godine se otvorila grupa na slovačkom jeziku, prosto se ukazala potreba i bilo je i mogućnosti. Tako da se od te godine sve do danas imamo znači, uporedo celodnevni na slovačkom i celodnevni na srpskom jeziku. Roditelji se sami odlučuju u koje će grupe upisati. Lepo se radi i u jednim i u drugim grupama. Što se tiče rada u slovačkim grupama, da bi nam to sve bilo mnogo lakše, organizovani su razni seminari u Slovačkoj Republici, u Novom Sadu, imamo literaturu i tako da, eto. Danas predškolska ustanova Poletarac radi u čak 16 objekata, ukupne površine 11.600 metara kvadratnih, zavidnu opremljenost igračkama i didaktičkim materijalom, ustanovu pohađa fascinantan broj dece 2050, a o njima brine 300 zaposlenih različitih profila. Ceo taj period, te sve godine su prolazile, pa jedan objekat, pa drugi, pa treći, i sve se više i više širilo, a sad nas je stvarno puno, imamo i 16 objekata, 2000 dece, i jednostavno sve je drugačije. Moramo mnogo više da se posvetimo, da vodimo više računa, da bi sve stigli. Najnoviji objekat u Farbici je MTU, koji je nama donao mnogo prednosti. Konkretno 80 mesta smo dobili sa tim objektom. To je sve već popunjeno i deci još uvek imamo na listi čekanja. I još jedan objekat da otvorimo, opet bi bio pun, stvarno hvala Bogu, da deci ima sve više. A i mi se trudimo da proširimo kapacitete tako da bi svi bili upisani. Volela bi da jednostavno da dođemo do tog nekog cilja da nemamo nijedno dete na listi čekanja, ko svi moraju da rade i mama i tata, nema ko da čuva decu kao nekad što su bake i deke čuvali, toga sad više nema, zato što i bake i deke rade i jednostavno oni dođu i traže pomoć, a mi jednostavno nemamo kapacitet i mi to stalno govorimo, tako da mislim da će mi najveći cilj biti da jednog dana mogu kažem e sad nemamo više dece na listi čekanja i svi su upisani. Nekad kao i sad, da bi se radilo u ovoj ustanovi, mora se voleti ovaj posao. Ako zaista u duši voli decu i ima puno strpljenja da izabere to. Da ovde nema nekog posebnog napretka, nema velikih plata ili nekog nešto da zaradite, nus posao kao radite duže. Ne, ovde se sve radi humanitarno. Ako ostajemo duže, ostajemo zato što to tako treba, nema ko da radi, pa ostaneš jednostavno. Taj dečiji osmeh ujutru, kad ih mi dočekujemo, to je u stvari ono što je najbitnije. I ti moraš da budeš spreman na sve, da to dete prihvatiš ako je ljuto taj dan, ako je srećno, ako je nasmjeno, da mu pružiš ono što njemu treba. Da bi bio vaspitač, prvo moraš da voliš decu, da budeš, imaš puno ljubavi prema deci, da voliš taj posao, da budeš strpljiv. Sa decom jako puno strpljenja treba, da budeš dosledan,
jer će stvoriti ta, na taj način poverenje dece, deca će se lakše prilagoditi, pa onda se stvara tu i neka kolektivna ljubav, prijateljstvo, a to je najvažnije. Kad već to postigneš, ti si na konju. Na kraju, kada se sve sabere, u našoj ustanovi najvažnije je dete. Dete koje je jednostavno i osetljivo na sreću. Nešto gde i deca se odgajaju od malena, od prvog koraka se podižu, nešto najlepše. E, to je za mene Poletarac. Tako smo i mi našu decu dovodili, pa sad unučiće posle, pa sve redom. Da treba to da, treba da ima i treba da postoji normalno. Radost i zadovoljstvo i uživanje. Ja zapravo kad dolazim ovde na posao, uvek dolazim kao kući. Ne dolazim na posao i ne doživljavam to kao tako, nego uvek idem kući kod moje dece. Prva asocijacija, moja druga kuća. Velika srećna porodica puna dece. Vaspitanje je najveće dobro koje možemo ostaviti deci, kaže indijska narodna poslovica. I tu smo na istom zadatku svi. Deca, roditelji, vaspitači, pomoćno osoblje i lokalna zajednica u celini. Radili smo tako posljednjih 50 godina, a radit ćemo još dugo, dugo u budućnosti. Dok je dece i dok je nas.